I najbolje bi bilo da čujem glas naroda. Jel mi to glas naroda? Može. Evo glas naroda. Slobo, slobo do. Ja! Za vladajuću partiju, to je SPS bolševika. Da, vidite, ja sam, nisam mogu uopšte da ostanem ravnodušan na tu činjenicu, na taj dirljiv čin ujedinjenja Saveza komunista i socijalističkog saveza. Ja sam odmah napisao pet. Isti kurac, drugo pakovanje, na jedno je opet isto sranje. Isti kurac, pakovanje drugo, da li voziš zastavu ili ljubu. Ima ovde male dečice, nećemo ružne reći, da obavimo mi decu, pa da dečice idu da lalaju, da li budu mirni, za njih ćemo ovu čuvenu baladu o nesrećnoj glisti, i zapada prirode čista, nešto živo mrda se kroz travu, iz krovišta izmirila glista, pa iz trave pomolila glavu. Od ljubavi živa kraj ona jer je glista romantično biće, hrabro traži slobodnog glistona da sa njime napravi glistiće, na hodnike put po zemlji puše, da uspešno vaspitaju mlade, da zajedno strahuju duše, da se vole do kraja balade. Dugog lista tražila glistona, kiša stala, priroda se prlja, dejstvom jednog neopreznog džona, nešta glista, osta samo mrlja. To je tužno. I ovo još malo, da dek dobojemo pa nek idu da spavaju. Naravno, to je ona slonovska pesma, o moj jadni slone, težak si na tone, losi slona love zbog slonovske fjove, dolu služi surla da kroz nju zaurla, pomoću nju je tera svakog drugog svera. Ili ona belomečkeća pesma, kada ne bi imao krzno, beli medved bi se smrzno. Neće mečka ići gola, pola noći južno pola. Kada ne bi imao budu, smrzno bi se za sekundu. I tako bi beli meda za čas bio Santa leda. I da, kažemo još jednu dečju pesmu, pa smo dečju obavili. To je ona krokodilska pesma, ić ne jebeš živu silu, ozubati krokodilu. Reci dušo, gde si bila? Bila sam kroz krokodila. A gde ti je leva noga? Kod njega je pa zbog toga. E, sad kad smo desu obavili, kao sam malo da zaboravim. Za malo da zaboravim, kao jedan ovako, svestan ovako, savestan čovek, pripadnik ove stranke, dozvolite mi da podelim. Evo, imamo 12. sedmicu, ko želim? Ja. Evo, izvolite. I, ali nemoj da učiš pogrešnu literaturu. Da je ovdje odbirili ljudima. Ja. E, tebi ćemo dati program Saveza komunističke Jugoslavije. Ali tebi ćemo dati manifest komunističke partije. No, sve dao pa to deci. Evo, izvoli. Tebi i odnesi to ono sveće. Evo, dobro. Sad smo podelili ključnu literaturu, neka se uče deca, neka se uče deca. Idemo dalje, koji smo deca obavili, logično je da dođemo do ozbiljnijih tema, to su vozačke teme. Evo, pazu sa vlastom. Pazu. E, neću. Dobro. Dakle, to je čuveno, mene je dovde. Dovezo moj drug Teša, ludak koji prodaje tamo moj knjige, ali tako me dovezo sam morao da posvetim onu čuvenu pesmu. Ode mi stop svetlo, a znaš li u cenu, ko ti dade dozvolu kretenu, voziš kao poslednji amater, ako ti izađem, jebaću ti mater. Odju jedan, ogreba mi kola, kasno si legao na kočnicu, ima da te prebijem ko vola, dobit ćeš metak u slepočnicu. U glavi se kvačilo, izgleda odskačilo i sve mi se spračilo. Pešaci su dosadni, pešaci su bori, a pe ih obori. I sad, normalno, kuklu, gajsa, šope, šajna, kurba, gutna, rotor, stator, pelna, rikar, kate, kata, ova, siri, karburator. Retrovizor, ventilator, patna, ventilira, kata, bobina, akumulator, auto, flamela, kvasna. Dali, gospodo, vi verovatno znate da smo mi uspešno izgubili rat za 7 dana. Ovoga puta imamo sve šanse da taj rekord i obrojimo. To je zbog toga što u vojsci postoji biće koje se zove desetak. Ja izuzimam prisutne desetake. Šta vidite? To biće, zvano desetak, treba da ispunjava dva uslova. Prvi je da bude muškog pola, a drugi je da imao sam razvoj osnovne škole. Sad ja kao čovjek ležim na polu. Da, da. Đorđević, ja. Orijentir 1, levo 2, dalje 50, neprijateljski puškovi dalje u dejstvu, za dva kratka uništi, razumem. Da, Đorđević, ja. Ponovi naređenje.
Razumem. Orijencir 1, levo 2, dalje 50, neprijateljski puškovi traje za udejstvu, sa dva kratka da uništim. I dok nas ovaj sve pobio. To se zove dovesti do automatizma. Veliki hodnik, mali hodnik, mora da bude očišćen pod, dok danas urla pijani vodnik, umire drugi streljački vod. Potiraj krv do gore uz brdo, potiraj poljsku, ubrzaj hod, nama je duša darnu nosu, umire drugi streljački vod. Svi desetari su govna u stvari, urlanjem upišu sebi po vod, poljska je stoka, važna je značka, umire drugi streljački vod. Dobro, nećemo sada napadamo vojsku kad je svi napadani. A i vojska nije tako strašna. Ovi koji su bili, oni znaju da su najbolji. A ovi koji će tek da idu, nije vojska tako strašna, ima lepši stvari, na primer straža. Evo ja imam stotinak dana straže. Kada šuma, zvezde, potok i noć gluva, meseči na nebo vede do blačka, straželimo ja i pas u gluva, sećanje me oko srca čaša. Ja znam. Po trbuške ja ležim pored puške, a srce mi umire od gladi i meša se u poslove muške, šta li noćas moja bivša radi. Moja bivša lepša od svih crna, kog je noća stigla među bogove, moja bivša otrovnica crna, kome li je nabila rogove. Zašto noća stolete ovamo, moja bivša nestala kod duga, ona koja sa pogledom samo pola vojske pobedi iz cuga. Stoj ko ide, ko smo vežba. Ja vidite, stoj drugi ko ide, stoj ko ide! Stiže nova smena, znači vreme da se malo spava, a sa mnom je stražarila žena, pa me boli glava zabadala. Mnogo to znači. Nećemo više te ozljede. Evo sad, još samo jedna, to je jedna stara rumunska narodna pesma, aktuelna možda i kod nas. Dakle, snage opozicije, jačaju svoje pozicije, velaju kompozicije i krše propozicije. A pišu rezolucije, cijeli ti revolucije, čuvajmo institucije, vršimo egzekucije. Kad jave službe inspekcije, da negde ima infekcije, treba dati injekcije, treba očitati lekcije. Zbog teške situacije, u ime stabilizacije, vršimo uspešne racije, gušimo demonstracije. Dalja centralizacija je nužna kombinacija. Za svaku od naših nacija važna je dominacija. Iz naše rezidencije vodimo evidencije o snazi inteligencije i druge delikvencije. Sve potpisnike peticija čeka inkvizicija, vesela koalicija, vojska i policija. Naše organizacije ne vrše špekulacije. Masovne likvidacije su čiste halucinacije. Tu nema zajebancije, inače sleje sankcije.